Troje ljudi poginulo je na licu mesta, još dvoje kasnije u kliničkom centru. Prošlog petka kada je voz prepolovio autobus na pružnom prelazu kod Donjeg Međurova. Vozač autobusa odmoran i alkotestiran, rekli su tada iz Niš Ekspresa. Ministarka saobraćaja Zorana Mihajlović je kazala odmah pre nego što je istraga sprovedena da je odgovornost individualna. Međutim, s druge strane, direktor policije Rebić kaže da odgovornosti ima i kod lokalne samouprave kao i kod uprava Ministarstva saobraćaja, ali i Železnica Srbije. Ova tragedija je još više zabrinula nakon što su građani Donjeg Međurova izašli u javnost i rekli da su pisali peticije i od nadležnih tražili da taj prelaz obezbede još mnogo, mnogo ranije, pa čak kažu i decenijama. Upravo o tome trebalo je večeras da razgovaramo i sa predsjednikom Saveta građana Donjeg Međurova koji se nije pojavio, nije došao u studio Južnih vesti. Za sada ne znamo razlog, bez ikakvog obrazloženja, iako je još sinoć potvrdio dolazak. Nadležni iz lokalne samouprave opštine, kao i Železnice Srbije, odmah nisu potvrdili svoj dolazak, zapravo su odbili da gostuju. Tako da je večeras sa nama u studiju Vladimir Popović sa Visoke tehničke škole, koji je nekada bio i u gradskom odseku za saobraćaj, odnosno u sekretarijatu za komunalne delatnosti, energetiku i saobraćaj. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Ovako da podsjetimo i gledaoce da mogu i oni postavljati pitanja preko Twittera koristeći hashtag JVLive. Gospodine Popoviću, eto, samo vi ste, ovo je presedan, nikada do sada nismo imali baš dve prazne stolice. Obično ne dođu ljudi koji su nadležni iz gradske, lokalne vlasti, opštinske ili iz nekog nadležnog preduzeća, ali sada nemamo čak ni građane u studiju, ne znam šta nam upravo ova situacija govori. Ali eto, vi ste bili isto deo lokalne uprave, da kažemo, pa kako vi komentarišete sada ovaj slučaj u našem studiju? Od kako se desila ova nezgoda, nezgoda ili nesreća, kako god je definišem u saobraćajnom pravnom smislu je nezgoda, više komentara je bilo i više ljudi me pitalo o mom ličnom mišljenju, o mom ličnom stavu u vezi svega ovoga, o traženju krivca, ko je taj ko je kriv, da li su to Železnice Srbije, lokalna samouprava ili čak vozač. Moje lično mišljenje je da ovo jeste upravo kolektivna krivica društva, što ja mislim da ova situacija najbolje i opisuje. Pokazuje. Pa dobro, ajde da kažemo kolektivna krivica, ali da se vratimo na ono što kaže recimo zakon, saobraćajni propisi. Znači, oko toga je isto bilo mnogo polemike, od toga da je taj pružni prelaz obeležen samo znakom stop, koliko mi se čini, i ni jednim drugim znakom. Pa možete malo da nam, eto, sa vaše stručne strane protumačite šta zakon kaže. Evo, da li je to bilo adekvatno obezbeđeno po zakonu? Kada pričamo o tome, o adekvatnosti, postoje određeni parametri koji definišu na koji način treba biti obeležen pružni prelaz. Minimum minimuma saobraćajne signalizacije koji treba biti postavljen je definisan pravilnikom o saobraćajnoj signalizaciji, a taj pružni prelaz, kako znamo, može biti obeležen i svetlosnom signalizacijom, Andrejnim krstom, može biti obezbeđen branicima, polubranicima ili neobezbeđen. Može biti ili mora biti? Može. Niko ne kaže da mora. Zakon je definisao prelazak puta preko pružnog prelaza gde je vozač u obavezi kada nailazi na pružni prelaz da se zaustavi i da bezbedno izvrši prelazak preko pružnog prelaza. Odnosno, svo kretanje u saobraćaju pa i uključivanje u saobraćaj, vozač je obavezan da izvrši bezbedno. Tako da, sada ako pričamo o potrebi bilo kakve signalizacije i ovih branika ili polubranika, to je nešto čime su ljudi trebali da se bave tim konkretnim problemom. Ja verujem da moguće da su Železnice to odradili i procenili da nije bilo potrebe na ovom pružnom prelazu postavljati, jer sigurno nije toliko saobraćajno opterećenje vozilima. Zaista konkretno nisam se bavio problemom brojenja vozila i svim onim što je potrebno da bi se definisao. Ali dobro, eto i autobus gradskog, odnosno prigradskog prelaza prolazi tom Naravno, takođe isto, ako se sad setite, mi u centru grada imamo problem takozvane pirotske rampe, gde kada ta rampa se spusti, mi imamo jedan, da kažemo, blagi kolaps, odnosno to nije kolaps, nego poremećaj u saobraćajnom toku koji nama pravi veliki problem, pa tako iz tog razloga postavlja se pitanje da li je opravdano da i ovdje pravimo neke poremeće bez puke potrebe. Dobro, što se tiče, eto, generalno situacija je takva da pružni prelazi su vrlo problematični u gradu, u Nišu, da kažemo, i u okolini. Često se dešava da se rampe ne podižu, ne spuštaju, često stoje spuštene po 15-20 minuta pre prolaska voza, pa vozači krenu da prelaze prugu i dok je spuštena rampa i uključena signalizacija. Čija je tu odgovornost? Ko bi to trebalo da kontroliše?
kada su u pitanju pružni prelazi, odnosno elektrifikacije pružnih prelaza i opremanje tih pružnih prelaza, to je u nadležnosti Železnice Srbije. Sve van toga jeste lokalna samouprava. Znači, da se razumemo, polubranici, branici, svetlosna signalizacija, Železnice Srbije. Saobraćajna signalizacija koja može da navede do pružnog prelaza jeste nadležnost lokalne samouprave, s tim što u ovom slučaju sada postoje neka oprečna mišljenja upravo oko tog znaka stop, ali o tom potom u tom. Možemo li da čujemo, eto, je li prava stvar to obezbediti jedan pružni prelaz sa znakom stop? Je li to dovoljno? Pravno, formalno, postoji pravilnik o saobraćajnoj signalizaciji. Ovo je konkretno znak izričite naredbe, druga grupa znakova. Ja sad konkretno da citiram koji je član, ne znam na pamet, ali svako može skinuti taj pravilnik sa Ministarstva saobraćaja infrastrukture. Znak stop kaže da je vozač dužan da se zaustavi na znak stop i propusti vozila koja ne ilaze na putem sa kojim se ukršta. Ovde u ovom slučaju pruga nije put, tako da vozač može da zaustavi svoje vozilo, ali ne može biti pravno formalno kažnjen ukoliko nije ispoštovao taj znak. Znači taj znak ga ne obavezuje u ovom slučaju? U ovom slučaju ne. Dobro, pošto i kada smo najavljivali ovu emisiju, bilo je pitanja, a i ono što su građani tražili, čak i posle nesreće na protestu, oni su zahtevali da se odmah postavi rampa, iako je rečeno iz Železnica da će biti postavljena nakon što se u toku modernizacije tog dela pruge. Da li bi rampa možda mogla da spreči ovakvu nesreću? Ili konkretno ovu? Pa, da je rampa bila spuštena, ja verujem da u ovom slučaju bi vozač se zaustavio. Znači, to, sad da pričamo o tome šta bi bilo kad bi bilo jesu nagađenja, kao što ste i sami rekli malo pre, ukoliko je rampa spuštena, a duži vremenski prelaz ne dođe do prolaska voza, ljudi su spremni da obilaze te rampe. U ovom slučaju autobus ne bi mogao, ne verujem da bi mogao da izvrši takvu jednu radnju svojim vozilom, s obzirom zbog gabarita, i da je bila rampa spuštena, pretpostavljam da ne bi došlo do ovakvog slučaja. Ali opet kažem, šta bi bilo kad bi bilo, nije o tome da sada mi komentarišemo, nažalost imamo situaciju kakva jeste, tako da trebamo se truditi da više do toga ne dođe. Malo pre ste objasnili ko šta radi, šta Železnice, šta radi se, šta lokalna samouprava, ali ko bi trebalo, eto, građani su pisali peticiju, uputili nekoj opštinskoj lokalnoj vlasti koja je dalje trebalo nekako da reaguje. Ko je u ovom slučaju trebalo da bude nalogodavac? Ko je trebalo da pokrene čitavu priču, a ko je trebalo da bude nadzornik u ovom slučaju? Vidite, znači vi, kada su u pitanju putevi, vi imate upravljača puta koji je svojevremeno bila direkcija za izgradnju grada Niša, mislim da je sad jednim delom isto zadužena za celu tu priču, ali ovde govorimo o pružnom prelazu gde vi imate dve institucije. Imate Železnice Srbije koje funkcionišu po zakonu o železnicama, gde se zna koliki pojas zemljišta oko pruge je u nadležnosti Železnice Srbije, a ono što je deo puta jeste u nadležnosti grada. Tako da ovde su građani bili obavezni da se obrate dvema institucijama, i Železnicama Srbije i lokalnoj samoupravi. Sad, s obzirom, ja kažem, eto, znači, postoje taj neki znak, da postojala neka signalizacija od strane lokalne samouprave, koja pravno, formalno ne obavezuje vozaču u ovom slučaju da se zaustavi na taj znak stop, ali da kažemo da šalje neku informaciju u vozaču, svesno ili nesvesno, s obzirom da ne mora svaki vozač, jer zakon je pisan da je onaj najslabiji vozač koji je sa najmanjim brojem poena prošao na vozačkom ispitu, treba da bude bezbedan u saobraćaju i da razume ono što se dešava. Mogao je, znači davao mu je određenu informaciju, tako da kada komentarišemo na tom nivou, kažem opet, ne mora da znači da je ovo samo greška Železnice i lokalne samouprave, već jedna kolektivna greška celog našeg društva. A eto, vidimo da ni zakon u ovom slučaju obezbeđivanje pružnih prelaza, konkretno taj deo zakona o bezbednosti u saobraćaju, nije konkretno navedeno nešto mora ili ne mora da bude. Mislim, koliko bi tu možda trebalo da se porazmisli o nekim izmenama zakona možda? Vidite, sad možemo da pričamo isključivo o nekim mojim ličnim stavovima. Naravno, to je vaš stav. Ja smatram da zakon o bezbednosti saobraćaja trenutno ima mnogo manjkavosti. Ne mogu da osuđujem vozača, ne pričam o ovom konkretnom slučaju kao vozač u ovom slučaju što se desio, već uopšte kada dođe do saobraćajne nezgode, s obzirom da u našem zakonu stoji jedna neverovatna rečenica koja kaže da je vozač u obavezi da se konstantno uverava da li pešak iskazuje nameru da pređe kolovoz ili ne. Šta to znači? To znači da ja kao vozač, koji na prvom mestu opterećujem sebe, koristim sve svoje kognitivne sposobnosti da upravljam motornim vozilom koje je teško, tonu, tonu i po dve tone, pa još ako vozim nekog,
U obavezi sam da razmišljam o pravilima saobraćaja, da pratim svu signalizaciju koja se nalazi na putu, da pratim situaciju koja se dešava oko mene između drugih vozila i pritom, pored svega toga, još je meni dodato da moram da se sekiram da li tamo neko hoće da pređe kolovoz na mesto koje nije propisno obeleženo za prelazak pešaka. U mnogim zemljama, ne bih sad da ih navodim, je to prosto rečeno tako što je pešak taj koji prelazi kolovoz isključivo na propisno obeleženom pešačkom prelazu i nigde drugo. Što kod nas nije baš slučaj. Kod nas se smatra sve ono što nije zabranjeno da je dozvoljeno. Tako da to je samo jedan primer onoga što se dešava kada su vozači u pitanju, pogotovo kad su profesionalni vozači u pitanju, pa možda je i nam govori jedan razlog da ne samo kod nas nego u svetu upravo imamo neverovatno veliki manjak profesionalnih vozača, jer to je možda jedna struka koja je dovedena na nivo potrebe da bude jedna od možda onih zanimanja koje treba da ima beneficiran radni staž s obzirom u kakvim uslovima radi i kako se radi. Jesu oni obučavaju kod vas na visokoj tehničkoj školi? Ne, vozač motornih vozila je zanimanje koje postoji u srednjoj školi, znači kao srednje zanimanje, trogodišnje zanimanje, čak i u Zakonu o bezbednosti saobraćaja, to su đaci koji sa već 19 godina mogu da steknu vozačku dozvolu C kategorije, ako po novom zakonu je to tek sa 21 godinom za obične vozače. To je srednja škola zadužena, visoka škola se već bavi nekim drugim stvarima. Dobro, da možemo da čujemo kakve bi možda po nekom vašem mišljenju trebalo da budu regulisani pružni prelazi u Nišu. Da li postoji neka šansa da se nekako ne ukrštaju? Evo sad se govori, mislim već decenijima se govori o izmeštanju pruge iz grada, ali još smo godinama daleko od toga, pa imali ili eto u tim prigradskim mestima ipak moraju nekako da se susretnu ta saobraćajnica i pruga. Postoji li neko rešenje da to nekako možda neki nadvožnjak ili nešto što bi moglo da spreči taj susret? I to je daleko skuplja stvar nego postavljanje, kako se zove, branika ili polubranika. Denivelacija pruge iziskuje velike građevinske radove i to je nevjerovatno skupo. Ta priča oko izmeštanja pruge kroz grad od 70. godina prošlog veka ide s tim što opet mislim da ta pruga mogla u gradu da se iskoristi, ta denivelacija imala bi svoje opravdanje i toliko utrošeni novac, jer bismo mogli tu prugu da koristimo za neki light rail vid železnice koji bi bio kroz grad, s obzirom da se Niš širi, da bi moglo da se koristi za putovanje, recimo sada nekada Novo Selo, sada naselje 9. maj, Niška Banja. S druge strane, ako se izmesti, to je ispravno. Znači, pruga koja treba da spaja delove države ne treba da prolazi kroz jedno naseljeno mesto, kao što ni autoput ne bi trebao da prolazi kroz naseljeno mesto. Tu imamo problem u Beogradu gde autoput seče grad, u Nišu imamo problem gde pruga seče grad. A što se tiče te denivelacije, to je nevjerovatno skupo, a opet kajem, tu su veliki problem stavovi. Vi u Nišu, u centru grada, imate jedan denivelisan pešački prelaz koji je i dan danas postavljen tako da ljudi ne žele da koriste podzemne prolaze, već je takva peticija i tako ujedno je bilo da se vrati pešački prelaz u centru grada, a šta ste vi tu dobili? Vratili ste jednu konfliktnu tačku. Denivelacijom vi izbjegavate konfliktne tačke i povećavate bezbednost, dižete bezbednost na najviši mogući nivu, jer ne postoji mogućnost nastanka saobraćajne nezgode. A ovde smo upravo vratili konfliktnu tačku. Tako da... Samo da vas pitam, evo, poslednja informacija koju smo dobili od zamenika pomoćnika gradonačelnika Miloša Miloševića je da Niš odvaja negde oko 20 miliona godišnje za održavanje tih pružnih prelaza. Koliko bi recimo koštalo to denivelisanje, kako ste pomenuli, ili bi to bilo skuplje, jeftinije, ili bi moglo da se nekako tih 20 po 20 miliona izdvoji pa da se naprave te denivelacije? Zaista ne mogu da iznosim paušalne procene što se toga tiče, nemam te podatke jer nisu u mom delokrugu poslova, to je pitanje za nekog građevinca ko se bavi time. Konkretno, osnovni problem jeste da nemamo potrebe primjenjivati najskuplje moguće mere kada se nešto desi. Da se razumemo, ovde je osnovni problem stavova. Koliko zaista ljudi u Srbiji shvata upotrebu pojasa u automobilu kao nešto što je ispravno, a ne kao nešto što je obaveza. Kod nas je to uvedeno zbog toga što su krenule kontrole od strane saobraćajne policije i naplata kazni zbog nevezivanja pojasa. Kad će u Srbiji biti drugačije?
onog trenutka kad Srbija, odnosno vozači u Srbiji shvate da kada uđu u auto trebaju da vežu taj pojas apsolutno nesvesno, isto kao kad se ispred njih za vreme ručka donese supa, a oni ne razmišljaju da li će tu supu jesti kašikom ili viljuškom, već po defoltu uzimaju kašiku. Ovde jeste jedan problem stavova i neozbiljnosti celokupnog društva koje ne shvata saobraćaj kao veliki problem. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, za grupaciju ljudi do 18. godine saobraćaj je drugi uzročnik smrtnosti u svetu. Ne tumori, ne neke bolesti koje su navedene kao klasifikacija tamo, već saobraćaj. Svake godine u svetu 180.000 dece pogine u saobraćajnim nezgodama. To je jedan ceo grad ljudi koji nisu imali mogućnost da kreiraju i da prave svoj život, baš iz tog razloga što je saobraćaj nešto što je neželjena posledica osnovne ljudske potrebe za kretanje. Pa ako je neželjena posledica, mi moramo da se krećemo, moramo i da ga shvatimo ozbiljno. Mi, nažalost, u našoj zemlji saobraćaj ne shvatamo dovoljno ozbiljno. Izgleda ni ovu situaciju nisu shvatili dovoljno ozbiljno ni nadležni ni građani. Samo da podsjetimo one koji su se malo kasnije uključili da u ovoj debati zapravo i nemamo debatu, jer se jedini našem pozivu odazvao Vladimir Popović sa Visoke tehničke škole. Niko od nadležnih nije želeo da dođe u naš studio, a predsjednik Saveta građana Donjeg Međurova Žarko Rajković, koji je prvo najavio svoj dolazak, nije se pojavio. Mi smo ga čekali jedno akademskih 15 minuta, ali on nije u studiju Južnih vesti, uprkos tome što su svi građani Međurova izašli na proteste nakon saobraćajne nesreće na pružnom prelazu, tražeći da se odmah postavi rampa i obezbedi. E sada, mi ne znamo koji su razlozi i dalje njegovog nedolaska, jer nismo uspeli da ga dobijemo, ali evo, gospodine Popoviću, za sam kraj naše emisije, ove debate, emisije koja je trebalo da bude debata, vi ste bili u Savetu za saobraćaj, za bezbednost saobraćaja grada Niša. E sad, sve ovo o čemu ste pričali, poenta je da treba podići svest građanima da se bolje čuvaju, da ne poštuju saobraćajne propise samo iz straha od kazne, jer se svima nama dešava, eto, i 1000 puta kad uđem u neko vozilo ili u taksi, hoću da vežem pojas pozadi, oni kažu nema potrebe. Znači, ni sami vozači, čak i oni koji se profesionalno bave time, nisu svesni toga šta može da se desi, ni svoje bezbednosti. Ali eto, da li je taj savet u kome ste vi bili, koja je zapravo njegova funkcija u gradu Nišu i da li bi on trebalo da radi na edukaciji, ko bi zapravo trebalo, možda država ili neko treći? Da se razumemo, do skora toga nije bilo. Agencija za bezbednost saobraćaja sada taj posao radi kako radi, neki mogu da komentarišu ovako, onako, to je lično, ali postoji budžet. Savet za bezbednost saobraćaja grada Niša takođe radi na edukaciji najmlađih, što je ispravna stvar i što ja zaista mogu da pohvalim, s obzirom da smo neke stvari zajedno radili sa Visokom školom i sa Savetom za bezbednost saobraćaja. Evo sad konkretno upravo imamo jednu akciju gde je Savet za bezbednost saobraćaja grada Niša upravo dao Visokoj školi trenažar kada je u pitanju to korišćenje pojasa i svuda po okolini i u Nišu i u srednjim školama i osnovnim školama se koristi ta priča, tako da se sa najmlađima to radi. To je dugotrajan proces, dosta dugo, mi nismo imali nikakve priče u vezi toga, niko nije radio upravo na postavljanju tih ispravnih stavova, ali se trenutno radi i bez obzira na sve, koliko god da jeste ovo teška nezgoda, teška nesreća koja se desila, nemamo potrebe bilo koga pojedinačno stavljati na stup srama, već neka nam bude svima nama za nauk, poginulima nažalost neka laka zemlja, a svima nama za nauk da trebamo mnogo ozbiljnije da se sve moje posvetimo i da zajedno upravo delujemo na ovom polju, a ne pojedinačno, i da se nadamo da će neko se brinuti za nas, ne samo u saobraćaju, nego uopšte u životu. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Gledali ste emisiju 60 minuta. Nažalost, trajala je dosta kraće zbog toga što, kao što sam već pomenula nekoliko puta, nije došao da o ovom problemu i ovoj tragediji govori niko od nadležnih iz gradske, opštinske, lokalne vlasti, to jest, kao ni iz Železnice Srbije. A na kraju u naš studio nije došao ni predstavnik građana iz Donjeg Međurova, Žarko Rajković. Tako da, eto, šta smo rekli, rekli smo. Stavove drugačije nismo mogli da čujemo, ali kao što reče naš jedini gost, neka ovo bude za nauk. Prijetno.